Poštovani slušalci, draga braće i sestre, kao što smo prekjuče najavili, održan je protestni sabor na Mašinskom fakultetu povodom novog zakona o ličnoj karti u organizaciji Srpskog sabora Dveri za život bez velikog brata. Jedan od učesnika bio je i profesor doktor Svetozar Radišić, ekspert za vojne strategije i doktrine. On je gost emisije Sabor. Pomaže Bog i dobrodošli u našu emisiju. Bog vam pomogao. Pozdravljam braću i sestre i sve slušaoce Svete Igore. Molim vas, recite nam nešto više o samom skupu. Ko su bili učesnici, kakvi su vaši utisci i šta ste postigli tim protestom? Prvo vam kažem, ovo je jedan od niza ili što kažu u nizu skupova u vezi sa istom tematikom, u vezi sa mikročipovanjem ljudi koje bi moglo da bude na neki način povezano sa ličnim kartama, sa identifikacijnim karticama, odnosno sa mikročipovima na karticama. I pošto smo od početka, svi oni koji na neki način istražuju zloupotrebe ljudi na planeti i ovo što se događa sa novim svjetskim poretkom, okupili se oko jedne tematske oblasti koja je i teorijski i praktično neka prekretnica u razvoju civilizacije. Mislimo svi zajedno da je ovo civilizacijsko pitanje da li ćemo pristati na to da nosimo mikročipove ili u sebe ili kasnije u nekoj novoj fazi u sebi. I pošto je već postojala jedna organizacija koja se brine o tome, to je organizacija za život bez žiga, odnosno udruženje građana, nevladina organizacija, a toj organizaciji su se priključili ljudi slobodnog uma koji nisu nigde organizovani. Recimo, na prekjučerašnjem skupu je bio doktor Kosta Čavoški, koji ne pripada toj organizaciji, bio je doktor Lukovski, bio je geopolitičar Miloš Knežević, bio sam ja iz vojne sfere. Dakle, mi sad pokrivamo taj problem iz različitih aspekata i govorimo o tome šta se može sve dogoditi ukoliko bismo pristali da nosimo bez neke posebne analize, bez skretanja pažnje na moguće zloupotrebe i takav uređaj u sebe. I pritom je jako važno da shvatimo da mikročipovi jesu budućnost i civilizacije, da su oni napredak u odnosu na prethodna vremena u tehnološkom i tehničkom smislu, ali mi brinemo o tome šta će se dogoditi ako ne preduzmemo sve mere pre uvođenja mikročipova da ne dođe do zloupotrebe. Moguće je svaki ljudski izum zloupotrebiti, to se dogodilo nekada sa nuklearnom energijom, recimo, još uvek nisu rešeni svi problemi u vezi sa skladištenjem, recimo, nuklearnih otpadaka i sličnih stvari. Ovdje bi se moglo dogoditi da mi ne znamo na koji način je moguće koristiti centralizovane podatke. A naša vlast je napravila već nekoliko poteza koji dovode u sumnju kompletnu proceduru. Recimo, kupili su sistem 2003. godine, zakon usvojili 2006. tri godine kasnije. Za tri godine tehnološki najskuplja oprema koja jeste na planeti najskuplja je već na neki način zastarela, ali to nije naš problem. Naš je problem što je neko kupio jako skupu opremu u jednoj od najsiromašnijih država na planeti. Reč je o vrednosti, oprostite, oko 300 miliona. 100 miliona dolara. Dakle, od nas koji smo oporezani i uzeti toliko novca, mada sam ja na jednom od skupova u Vršcu, u eparhiji Banatskoj, i to doveo pod sumnju, jer prosto ne znam da li je prikladno da neko uzme od naroda 100 miliona dolara. Moguće i da smo dobili te novce. Ajde, i kad kažete ne, da ste dobili novce, onda je opet pitanje ko je to dao, ako je neko dao. Jer mnogo toga je sumnjivo. Sumnjivo je što je ugovor sklopljen sa Motorolom. Motorola pripada u sistemu
nacionalne bezbednosti SAD-a, između ostalog. Pa su oni uvezani i sa CIA-om i sa takozvano NSA, znači Agencija za nacionalnu bezbednost. E sad, ljudi koji se time bave i koji uvode te kartice sa mikročipovima tvrde da Motorola nema ništa sa tim i da je reč o nemačkim i francuskim firmama. Dakle, mi smo već počeli da ostvarimo kontakte sa institucijama koji treba da nam uvedu mikročipove. Na nekoliko skupova su bili i njihovi stručnjaci i oni sada tvrde nešto što mi nismo videli, odnosno mi imamo i filmske zapise tog sporazuma koji je potpisao Dušan Mihajlović 2003. godine. Iza njih je bilo na zidu projektovano Motorola, sada tvrde da to nije Motorolino, što znači da je još jedna nova sumnja. Dakle, nama to izgleda prilično sumnjivo na koji način se uvodi to i zašto je tako brzo izglasan zakon, a pritom nije izglasan zakon o zaštiti podataka o ličnostima. A ta dva zakona moraju da idu paralelno i mi ne bismo sad insistirali na tome da se prvo usvoji zakon o zaštiti podataka, pa tek onda zakon o ličnim kartama. E sad, mi imamo jednu mogućnost da pobudimo sistem, da vlast na neki način nateramo da misli o nama, pa da, na primer, zbog uvođenja novog ustava, radi usklađivanja propisa sa novim ustavom, odrade sve po proceduri, dakle da prvo usvoje taj zakon o zaštiti ličnih podataka, zatim o ličnim kartama. Jer mi pretpostavljamo da bismo u proceduri donošenja ovog prvog zakona uspeli da utičemo da mi zaista budemo zaštićeni od toga šta će se događati sa centralizovanom bazom podataka. A to je moguće tako što će se recimo neka neutralna institucija pojaviti i u tom zakonu, dakle da bude kao obavezna institucija i da pritom omogući svakom građaninu da on ima u vidu sve podatke i da zna gde će i dokle će ti podaci ići u sistem. Dakle, ako je centralizovana baza podataka, gde se ona nalazi, ko ima pravo dostupa podacima i da li oni možda u sistemu Motorola odlaze izvan granice naše zemlje. Potrebno je 30.000 potpisa za vraćanje u Skupštinu Srbije da bi se ovaj zakon na neki način opovrgao, da tako kažemo. U prekjučerašnjem razgovoru sa Aleksandrom Pavićem, politikologom koji je nastupio ispred nevladine organizacije za život bez žiga, razgovarali smo o tome da se još uvek nije krenulo u prikupljanje ovih potpisa, iako se predviđa da će se krenuti u izdavanje novih ličnih dokumenata, ovih biometrijskih, krajem januara. Jeste. A smatrate li da je to zaista veoma malo vremena, reč o nekih više od 40 dana, a u to možemo računati nove godine, božićne praznike, hoćemo li stići da odreagujemo? U svakom slučaju je to malo vremena, mi smo to svesni tog problema. Mi smo u ovu akciju pošli pre usvajanja zakona i nismo uspeli da sprečimo njegovo usvajanje. Samo deo ljudi koji su u Skupštini su prihvatili uopšte da pročitaju materijale koje smo im dostavili, tako da je u skupštinskoj proceduri bilo podataka koje smo mi dostavili Skupštini i rasprava je bila žestoka, ali ono 126 je bilo dovoljno u ovoj sadašnjoj garnituri skupštinskoj da donose novi zakon. Očigledno oni to ne rade na osnovu onoga što misli naš narod, nego misli na osnovu onoga što im je naloženo da urade, jer naša skupština o svim zakonima odluči na taj način da se već unapred zna da će biti izglasani bez obzira kakva je argumentacija oni koji osporavaju zakon. Tako da se to događalo prosto automatski. Mi smo svesni da nećemo uspeti za tih ovih do kraja januara da nešto uradimo posebno, ali je cela ova naša aktivnost i ova misija koju sad ostvarimo zaista već donela mnogo plodova koji će nam obezbediti ukoliko budemo uporni da sigurno nešto pomerimo. Na primer, mi smo imali prvo skupove u eparhiji Žičkoj, pa u eparhiji Banatskoj, u pojedinim crkvama, imali smo konferencije za novinare,
evo ovaj nastup, protestni skup i slične aktivnosti. Svaki put smo uspeli po nešto. Neki dokumente da napravimo, dobili smo mnogo više materijala u međuvremenu, potvrdilo se sve što govorimo, gotovo svaki dan nas zasipaju novim informacijama iz sveta, oni koji rade slične aktivnosti poput nas. Na primjer, u Velikoj Britaniji je sve veća moba stanovnika da ne usvoje ono što je i njima zaprećeno, tako da kažem, jer do 2008. godine oni treba da uvedu, iako su mislili da su se oslobodili, oni nemaju čak ni lične karte kao mi što imamo. Međutim, očigledno da je veliki brat naumio da nas sve žigoše. I sad je naš problem ne samo u tome što ćemo nositi kartice sa sobom, nego je problem što smo izgubili slobodu da kažemo da bilo šta nećemo da nosimo sa sobom. Znači, neko ima pravo da nakači na nas bilo što i pritom da nam preti. Naša vlast nama preti. Ako ne budemo nosili identifikacione kartice sa mikročipovima uz sebe, onda ćemo ili platiti globu, kako bi mi to rekli, 5.000 dinara, neko kaže 50.000 dinara, ili ići u zatvor 30 dana. Zamislite vlast koja brine o svom narodu, koja preti svom narodu, vi ih izaberete da vas vode, a oni vam prete ako ne nosite nešto sa sobom da će vas kazniti. A pritom ne nosimo mikročipove. Mikročipovi su važni od svakog drugog predmeta. Taj mikročip možda sad ima sve ono što tvrde ovi stručnjaci koji uvode sistem. Moguće da je to samo kontaktni mikročip i da će se očitati samo oni podaci za koji kažu da su podaci kao u prethodnim ličnim kartama, s tim što se razlikuje u tome što ima i biometrijske podatke, dakle imate otisak prsta, svoj potpis, snimljena je dužica oka, moguće da će imati samo te razliku u tome. Međutim, to je već, ako vi se ne složite sa tim, to je neka vrsta agresije na ličnost. Ako ne želite da nosite, to je agresija na vas. Ako nemate pravo da odlučite da li ćete da nosite ili ne, veće agresije. Ali ovdje postoji nešto što je latentno. Dakle, može se dogoditi da posle dve godine, jer kažu da će menjati te kartice svake dve godine za mlade ljude, a posle pet godina za stare. Može se dogoditi da oni, kada mi već to usvojimo i oguglamo na sistem, da nam menjaju mikročipove, da mi ne znamo šta su menjali. Dakle, vi njima date upravo tu karticu identifikacijonu i oni vam vrate drugačiju. Vi otkud znate šta ima unutra? To je nevidljiva tehnologija. Mi ništa ne znamo. Ima ljudi koji mnogo manje od mene znaju o tome. Ja sam primijenjen elektroničar protiv avionac, pa znam i šta su rakete i radari i računari i mikročipovi. Ali mnogi ljudi neće ni brinuti o tome šta sadrže mikročipovi. Dakle, može da se desi da dodaju antenski sistem. Ako imaju antenski sistem i ako to bude primopredajnik, onda je moguće svakog čovjeka pratiti globalnim sistemima pomoću superkompjutera i satelita. I mi, pošto ne želimo da nam se to dogodi, da svi budemo zaista u nekom novom robovlasničkom poretku u kome smo svi obeleženi, i posebno što ne želimo da uđemo u priču da budemo žigoseni kao narod, da budemo među prvim narodima na planeti koji su posebno kontrolisani. Ja mogu samo da vam kažem kao protivionac da smo mi u primitivnim sistemima ranije imali u avionu, recimo, uređaj koji kada prebrišete elektromagnetnim snopom avion daje vam signal tvoj. Ja se bojim da mi ulazimo u eru kada će naši ljudi, ali to po znacima navoda naši, u recimo Ministarstvu unutrašnjih poslova imati za nas dve vrste oznaka, tvoj, znači da kod nekog bude tvoj,
a to je, na primjer, da budu sa tom oznakom oni koji su globalisti, a antiglobalisti da nemaju nikakav znak. I sad kad se to provuče kroz neki čitač, onda vam tamo piše i čiji ste i za koga ste i da li se borite protiv novog svjetskog poretka i slične stvari. Ili da li ste Hristovi ili da li ste Hristovi, da, pošto je ovo, to je očigledno sve bezbožno. Ovde se sad otvaraju dva pitanja. Jedno je, da li vlast i, da tako kažemo, čak i državna bezbednost imaju pravo da štite svoje građane na taj način što će ih ucenjivati, odnosno uslovljavati, da moraju nositi dokumenta, jer u suprotnom, oni koji ne budu prihvatili takva dokumenta, oni neće moći ni da se leče, niti da putuju, neće imati mogućnost da koriste pasoš i tako dalje, jeli, da trguju, da prodaju nekretnine, da bilo kakve sudske transakcije izvode i sa druge strane, mislim, neće moći da koriste ni bankarske usluge, a vidimo da je danas sve u tom duhu se gradi i pravi. To je jedno pitanje na koje ću vas moliti da odgovorite, a onda imam i drugo, nadam se ga neću zaboraviti. Kažem da to što vi kažete, znači, još je napisano u Jovanovom otkrovenju i to je taj život sa žigom. Mi se borimo da nemamo tu vrstu života i da imamo pravo da odlučimo i da budemo primitivni. Da imam pravo ja, bez obzira koje titule imao sa sobom, da odlučim da ne nosim nikakvo obeležje sa sobom, nikakve elektronske kartice, jer jednostavno hoću da budem slobodan građanin. Ukoliko me neko primora da budem deo sistema i posmatra me kao nižu ili drugačiju vrstu ljudi, onda je to zaista veliki zločin i mi zaista ulazimo onda u satanistički poredak. Pravo da vam kažem, ja sam pisao i takve knjige kao što je Satana se više ne krije i u takvoj knjizi sam i opisao novi svjetski poredak. Pa onda da govorimo otvoreno. Onda treba slobodno ih govoriti da, ja sam prekjuče na ovom skupu rekao između ostalog da mi nemamo odbranu ni unutrašnju ni spoljašnju, što izgleda zaista grubo reći, ali to je istina, iz prostog razloga što o našoj odbrani ne brinu iskreno ljudi koji su za to zaduženi. Recimo, od mikročipova bi trebalo pre da nas zaštite Ministarstvo odbrane tako što vodi računa o tome ko sa kim uspostavlja veze i od koga dobija kakve sisteme. Dakle, tamo bi trebalo da postoje stručnjaci koji kažu gde će otići podaci i nakon analize da upozore ljude u skupštini koji odlučuju o zakonima da ne bismo trebali na taj način da uradimo i sa tim i tim institucijama da uspostavimo kontrolu, odnosno saradnju, jer se može dogoditi zloupotreba i da je ona normalna. Ali mogu vam samo da kažem da postoji dokument koji se zove Direktiva 20/1. Ta direktiva je potpisana još 18. augusta 1948. godine. Neko bi rekao kakve to veze ima s ovim vremenom. Ima u tom smislu što je bila u vezi sa razbijanjem Sovjetskog saveza i oni su rekli da neće ubacivati svoje agente u Rusiju, odnosno u Sovjetski savez, zašto će tamo uvijek naići na dovoljan broj istomišljenika. Mi imamo ovdje problem što smo, na primjer, potpisali partnerstvo za mir, a pritom niko narod nije pitao da li bi on to uradio, da li je on, odnosno narod, oprostio se ono što se dogodilo u agresiji na nas, ili su taj sporazum potpisali samo istomišljenici koji su bili istomišljenici sa onima koji su nas napali i pre rata, i za vreme rata, i posle rata. Dakle, ukoliko je ova druga varijanta koja je zabeležena još 1948. godine na sceni, onda mi imamo i dalje problem, jer narod će teško podržati te ljude koji potpisuju sporazume sa nekim koji nam ne misli dobro i koji može opet da u budućem vremenu nešto zloupotrebi. Ja sam se našalio i kažem, evo, mi nemamo sigurnu kuću. Neko kad uđe u brak i on se zaštiti od svog partnera na taj način što može da ima sigurnu kuću pa da pobegne negde. Ali gde će ovaj narod da pobegne ako naš partner
se na nas naroguši i odluči da nas bije kao što je to radio ranije. Šta nam garantuje da to neće uraditi? No, samo da vam kažemo o tom protestnom skupu, zašto je bilo vredno biti tamo. Možda je ironija u tome što je, ispravite me ako grešim, baš juče smo i pristupili NATO-u. Je li pa tako? To ja i govorim da smo baš potpisali na isti to. Dan. Eto, to da, da, je, na, to je juče da. Bilo. To se dogodilo znači na dan protestnog skupa. Mi smo pre toga već videli na televiziji taj da je potpisano i baš zato sam i uspeo da govorim na skupu i o tome i o tom fenomenu da je sporazum potpisan od strane istomišljenika. Dakle, to su ljudi koji jednako misle o budućnosti, o stvarnosti, a pritom ja kao pripadnik vojske koji je proveo više od dve decenije u istraživanju ratova, koji ustanova na strategijskom nivou, pisao sam govore za saveznog sekretara nekada ili za načelnike generalštaba i slične stvari o strategiji, znam tačno na koji način je došlo da garniture sada u Ministarstvu odbrane i u generalštabu ne znaju ni šta je odbrana. Zato što su izabrani ljudi koji otprilike 20 godina manje imaju iskustva od onih koji su otišli mladi u penziju. Dakle, prosto nije ni prirodno očekivati da bi oni gledali istim očima stvarnost kao mi koji smo bili izloženi ovome o čemu pričam. A mi prosto ne želimo da gledamo istine u oči, ne želimo da budemo prirodni, da shvatimo u kakvom svetu živimo, koliko je licemerje oko nas, koliko je laži oko nas. Recimo u doktrini Kova SAD koja je objavljena 14. juna 1994. godine, komandanti su dobili pravo da lažu. Možete zamisliti kad u doktrini to piše da ima pravo komandanta da laže. Ali, ili recimo kad John Deutsch, direktor CIA, kaže da novinari imaju pravo da koriste za špijune i da imaju pravo sveštenike da koriste za špijune. Takva prava mogu dobiti samo ljudi u jednom satanističkom poretku u kome se zaista više ne vodi računa o budućnosti, o deci, o budućim pokolenjima. Recimo sada to je na dečiji jezik ako nas slučajno neko od mlađih služa da oni koji se koriste lažima da služe kome, satani ili đavolu, a da oni koji služe istini spremni su za nju život da daju jer su upravo Hristovi. U tome je jedna od recimo razlika. Ja ću naše slušalce samo podsjetiti da je u toku razgovor, odnosno da nam je gost danas profesor doktor Svetozar Radišić, ekspert za vojne strategije i doktrine. A oprostite što sam vas prekinula malo pre, sad nam malo još dočarajte da, atmosferu ja, sa da vam kažem, na skupu je zaista bilo sjajno. Govorili su geopolitičar Miloš Knežević, profesor doktor akademik Kosta Čavoški, govorio je doktor Lukovski, govorio je predsjednik Udruženja za život bez žiga Aleksandar Pavić, govorio je jedan od najvećih naših kriptologa Aleksandar Trifoni, matematičar koga porede sa Mikom Petrovićem Alasom, jedan znači, od najvećih živih matematičara na ovom prostoru. Sada govorio je Slađan Mijaljević iz Udruženja Istina i govorili su organizatori iz Srpskih Dveri. Dakle, skup je bio izuzetno posjećen, da ne pričam, sve je bilo popunjeno do kraja, čak i vladika Porfirije kad je ušao nije bilo mesta za njega, pa su mu posebno doneli stolicu. Mi se to govori o tome koliko je posjećenost bila na tom skupu. Ono što je impresivno, to je jednodušnost svih prisutnih, ne samo oni koji su govorili,
ovoj problematici mikročipovanja, nego i ljudi u sali, ja moram, mogu sam i hali slobodno, kažem, ogromno, to je jedno 600-700 sedišta je ta prostorija. Kako izgleda? Izgledalo mi je kao da sam bio u nekom parohijskom domu ogromnom, zato što su ljudi na svako pominjenje Boga, svi su se prekrstili, mi smo počeli sa Oče našem i završili smo molitvom. To su retki skupovi takve vrste, a posebno da se to dogodi u Beogradu. Ono što je sadržajno jako važno, svako od nas je iz svog aspekta govorio i to je jedan ovako niz, uslovno rečeno, bisera. Mislim, nije lepo da hvalim, ali govorim zato što, recimo, ako govori Aleksandar Trifoni kao kriptolog, on govori iz aspekta zaštite podataka i pritom je van ovog prostora poznat kao čovjek koji vodi račun o zaštiti podataka. Tu su govorili ljudi, recimo bio, nisam ga spomenuo, gospodin Marković iz informatičkog društva, znači nama su se i informatičari priključili u ovome i oni tvrde da je moguće zloupotrebiti taj sistem koji oni najbolje poznaju. Tako da taj kolaž koji je mogao da se napravi posle svega je bio izuzetan. Mi smo počeli da prikupljamo potpise, svi smo prisutni u sali, znači sad već ima 600-700 potpisa za početak. Ne znam da li će to biti ta peticija koju ste vi pomenuli ili nešto drugo, ali u svakom slučaju bit će i peticija, ali ono što smo mi do sad uspeli da uradimo, to je da dobijemo blagoslov patrijarha, koji imamo dokument koji je patrijarh potpisao. On je opet naložio sveštenim licima koji su zato nadležni da pokrenu proceduru da se u skupštini odloži realizacija tog zakona. Dakle, taj dokument već imamo. A to je sa redovnog zasedanja Svetog arhijereskog sabora koje je SNS održano. Da. To je bilo negde u oktobru mesecu, koliko se sećam. Znači, mi smo to već, taj dokument uspeli da dobijemo, ali nadamo se da će naša Srpska pravoslavna crkva da se oglasi ponovo i da će reći svim vernicima na koji način da postupe do prilikom prijema, da tako kažem, tih kartica u toj celoj proceduri, jednostavno da svi znaju šta da rade. Mi smo svi spremni, ili da ne rade, ili da ne rade, da, da, ovaj, mi smo svi spremni da svoje znanje ponudimo na svakom mestu, bilo kome. Meni je potpuno sve jedno kome ćemo se obratiti, da li su to partijski ili na neki drugi način organizovani ljudi, da im kažemo istinu o tome, zato što je reč zaista o civilizacijskom problemu. Mislim, ako pristanemo ovog puta na to, nikad ne znamo šta će sledeće biti, da li je zaista, jer pazite, ne znam koliko znate o tome, u svetu je već malte ne pokrenuta procedura mikročipovanja, postoji mnogo ljudi koji žele da im se ugrade mikročipovi. Ovde u Beogradu je čak i u politikinom zabavniku, u onom dodatku, objavljeno zašto su mikročipovi korisni da se nose u sebi. Pazite, ne na sebi, nego u sebi. Znači, deci neko uspeva da to propagira. A da ne pričam da sam ja, ova priča ima mnogo veze, ne samo sa religijom, ima veze sa uticajem na ljudski mozak. U svojim knjigama, upravo je to ono drugo pitanje. Neki sedam knjiga sam napisao, uticaju na ljudski mozak. Kako štetno utiče, ne samo to što će neko moći da otkrije istoriju naše bolesti ili da stavi neke fajlove u naš dosije koji nisu istiniti, da manipuliše njima. Na koji način? Oni koji kažu da dobro u redu, nije žigosanje to ako ja sad uzmem lični dokument, jer su mi potrebne, jer ja ne mogu ništa da radim
bez njih, jer to još uvek nisam sebi ugradio čip, odnosno nisam primio žig, ako ćemo to tako prevesti. Na koji način ta lična dokumenta sa ugrađenim čipom mogu uticati negativno na nas i raslabiti, na primjer, našu volju ili već na bilo koji drugi način? Pogotovo ako se budu menjale ti podaci ili već Bog zna šta se bude nalazilo u tim čipovima. Pa imamo mi u sistemu mnogo naivnih ljudi. Ja ne bih rekao da su svi došli u tu fazu da su prešli liniju. Mada je ono što ste vi spomenuli u jednom momenta, da kažemo deci šta je laž, šta je istina, kako da se opredeli između dobra i zla. Mislim da mnogi ljudi u administraciji uopšte ne razmišljaju o tome šta zapravo rade. Kad to kažem, mislim da svaki dan dobijamo nove podatke, na primjer, gradski saobraćaj će u toku iduće godine isto umjesto onih takozvanih pantličara, dakle onih dugačkih karte koje su perforirane, da nam daju kartice sa mikročipom. A pritom otvoreno kažu da će tamo biti više podataka nego u ličnoj karti. Možete zamisliti putnik koji treba da se registruje da je na liniji 75 ili 74 ili 38 u Beogradu, da on u aparat ubaci karticu i kaže ja sam ovde. I onda neko može napravi, ako je to zanimljivo lično za praćenje, može da napravi tačno putanju kretanja čovjeka. Koliko je to bezbedno za bilo koga od nas? Ovdje se mi ne bunimo u ime kriminalaca i oni koji su sumnjiva lica, nego se bunimo što smo svi postali sumnjiva lica. A posebno se bunimo zbog toga što je moguće da u budućnosti neće imati šansu neko ko vredi da protestuje, jer će ga unapred urakljiti i smestiti u sistem praćenja. Tako da je to je neka posebna opasnost. A vi pričate u stvari nekom drugom fenomenu. To kako utiče nešto što je obeleženo na vama, kako simbol može da utiče? Pa to je još pogubnije. Dakle, kada čovjek nosi nešto sa sobom što ne želi, on već ima psihološki problem. I mi ljudi koji ne želimo da budemo obeleženi. Mi koji nosimo simbol krsta, odnosno krst sa sobom. Pa nama krst pomaže zato što i želimo i imamo volju i veru u njegovu moć, njegov značaj i ostalo. E, a to važi suprotno. Da, takav znači neki. Suprotno od toga je pogubno za čovjeka, zato što to je cepanje ličnosti za početak. Dakle, mi ćemo imati veliki psihološki problem ako nosimo nešto na sobom. Pazite, vi imate sad već neke banke vam daju kartone sa mikročipovima koji kaže da nosite u levom džepu, ni manje ni više, na srcu. I objašnjavaju da je napajanje tog mikročipa ritmom srca. Dakle, energetsko napajanje iz organizma. Pa to zaista deluje kao kraj civilizacije, odnosno kao kraj ljudskog roda i ovoga što smo zamišljali, da će nam budućnost biti sve bolja, a radimo protiv svoje budućnosti. A kada govorimo o simbolima koji se pojavljaju u poslednje vreme, ja sam prolazio juče Kneza Miloša ulicom i video neke Coca-Cole i Deda Mrazove, onda se razmišljao koliko je to meni strano, naravno, i mnogim drugim ljudima, ali vi nemate šansu da nešto protiv toga i napišete i da učinite tim simbolima nešto. A recimo, nama su u Novom Sadu objavili bezbožnik list koji je čisto satanistički i njih čuva vlast. Jedan čovjek je izgubio radno mesto zašto je pocepao pred TV ekranima, pocepao list bezbožnik u kome su se poigrali sa našim patrijarhom. Nije normalno što su uradili, a mi nemamo mehanizam da zaštitimo svog patrijarha, a Coca-Cola je zaštićena na celoj planeti. Mislim, to govori o vremenu u kome živim. Mi ćemo, nažalost, morati da privodimo kraju naš današnji razgovor, ali će se on nastaviti. I za kraj tog razgovora danas postavit ću vam pitanje: koji je to simbol
koji upravo može štetno uticati na nas, a nalaziće se u biometrijskim dokumentima. I molim vas, odgovorite na pitanje naše verne slušateljke iz Nikšića Mire, koja upravo želela da čuje vas i izabrala vas za našeg gosta. Da li to ima ikakve veze sa onim bar kodovima koji se nalaze sada na svim proizvodima koje mi koristimo u ishrani i kupujemo u marketima i na svim onim proizvodima koje koristimo i za ličnu higijenu, odnosno šta tu uopšte predstavlja? Da li se taj simbol nalazi tu ili još i pogubnije, kao što neki kažu, da li se možda nalazi kao deo simbola i www, koji je osnova za ulazak na internet? No, kažem, svi informacijni sistemi su sa tri šestice. Neko jako dobro zna šta radi. Dakle, 10 ti ljudi i zašto nalaze... zašto baš sa tri šestice? Oni, to su baš sa tri šestice. www je numerološki tri šestice. V je, ono, obično V je osmica, a W, kao što je kod naš Š, Č, Č, to su šestice u numerologiji. Dakle, neko ko zna numerologiju postavio je te sisteme. Nisu tri šestice samo u bar kodu. Mada ovi, to je nevjerojatno, kad vi pitate nekog stručnjaka koji se bavi time, recimo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, on pojma nema o tom. Mislim, da, to je za njega strano. On ne može da misli, on misli da je to mistifikacija života. Pa, ne, on nije čitao, naravno, ni Bibliju, niti je čitao to bilo šta. Da, to ništa, to sve daleko od tih ljudi, znači ne bi ni bili u sistemu. Oni ne bi došli na ta mesta kad bi posmatrali stvar ovako kako mi sad pričamo. Ali barkod je sa tri šestice. Svi su kompjuteri, sve generacije kompjutera su obeležavane sa šesticama. To ne može da bude slučajno. Zanimljivo je, pošto ja to istražujem, da je, na primjer, runa kao magijski znak na tenkovima. Ljudi ne mogu da shvate kad im ja pokažem, projektujem im tenkove Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, Izraela, oni imaju svi rune na sebi. To su magijski znaci stari 6000 godina. Posada tenka sigurno ne zna šta znači taj znak, ali već ih imate na tenkovima, oklopnim transporterima, helikopterima, haubicama i sličnim. I ovdje ih ima na kosmetu kod nas. Dakle, to je lako uočiti. Liči na lambdu, recimo, ili obrnuto, no, imate kao V i ovaj, kao znak veće, manje i slično, 30-ak takvih simbola ima, ali recimo mi sad imamo i na televizijskim ekranima, recimo Avala ne piše nigde, nego su, verovatno, oni će reći da to stilizacija. Oni imaju najviše runa u svom snovom znaku. B92 je počelo koristiti runu Urusa, ne znam da li znaju nešto o tome ili je to neko bio pametan pa da uradi. Hoću da kažem, mi smo bremeniti simbolima. Naše stranke nose simbole na zastavama, nekad nose masonske oznake da nisu svesni da ih imaju. Ljudi se očigledno u važnim institucijama bave magijom. Tako da nije čudo da smo došli dotle da nosimo sa sobom oznake da ne znamo ni čije su. Mikročipovani su sad u poslednje vreme i odeće, ne znam da li znate, veće firme ugrade mikročip i vi nosite na sobi i oni znaju ko sve nosi njihovu odeću. Tako da je to vreme koje je pred nama, ako ne budemo ništa reagovali na to, to će nam se dogoditi, ljudi neće ni znati ništa o tome, zato što nas to nigde ne uče, to se ne uči u školi. Mnogi nisu ni znali kada je proglašen zakon o ličnoj karti, to je upravo bilo urađeno 19. jula ove godine, sredi u vreme godišnjih odmora, bila je održana vanredna sednica. I dakle, tako krupna životna katastrofalna odluka je samo provučena u vreme godišnjih. Mi smo to pratili, pa smo jedva uhvatili moment, iako smo bili zainteresovani da vidimo, ja sam bio zainteresovan zašto sam im poslao podatke da vide šta sve je štetno tome i da li će neko da zastupa to i govorili su sve to u skupštinskoj proceduri, ali to je bilo ono, pasla je vetar nosi. Da, recite nam, molim vas, samo eto još u par rečenica.
za sve one poruka koji su koliko toliko čuli o ovome ili da kažemo da jesu pravoslavni hrišćani pa na neki način jesu budni, straže i jesu informisani od svojih najbližih ili je to od strane svoje crkve koje bi takođe trebalo možda da da još malo veći, alarmantniji doprinos svemu ovome što se dešava oko nas. Kako ćemo to objasniti onima koji, ponavljam još jedan put, kažu pa nije to ništa strašno jer to u stvari nije žigosanje. Ja nisam rekao da primam žigo 3/6, odnosno nisam primio čip, nego eto ja sam samo prihvatio dokumenta, samo sam stavio potpis na nešto gde je eto tako ugrađen u stvari isti taj simbol i Bog zna šta se nalazi u tom čipu. Pa znate šta, kad neko malo više zna, to ja i kažem i rekao sam i večeras, to je kad nećete da mislite o vremenu u kome se nalazite. Dakle, vidite sve idealno, sve je čisto, ne postoje ljudi koji lažu, vode nas najumni ljudi, probrani, svi smo raspoređeni po vrednosti u sistemu. Sve stranke vode računa o našoj budućnosti i o našem interesu, znaju šta je naš interes, sve je idealno. U takvoj varijanti ja bih rekao isto što i ti ljudi. S obzirom da ne mislim da je tako, s obzirom da imam dovoljno godina i dovoljno iskustva, ja sa podozrenjem gledam na sve ono što su doneli ljudi i odlučili oni koji su pred ekranima, recimo, raspravljali se da li na CD-ima naše podatke CIA. Mi smo imali sam vrh vlasti koji na televiziji govori o tome da su dali naše podatke CIA. Zašto bi dali o našem stanovništvu nekom? Oni nisu ništa čitali. Oni ne znaju šta je zakonopravilo Svetog Save. Ne znam šta tamo piše o ljudima koji daju podatke o svojim ljudima, bilo kome. Dakle, pošto mi živimo u takvom svetu, sa podozrenjem gledam i takvu stvar i ne znam ko može da mi garantuje šta sve ima u mikročipu, kao što ne znam šta se nalazi u monitoru mog kompjutera. Dakle, ne znam ni ko je to uradio, ali znam da je profesor Trifoni rekao između ostalog da sve programe Microsofta pregleda NSA, znači Agencija za nacionalnu bezbednost SAD-a. I znam da to nije nikakva zavera, znam da postoje dokumenti u kojima je napisano ovo sve što nam se dogodilo. Tako da onaj ko hoće da zna, on zna, onaj ko ne želi da zna, vi ne možete ni da mu pomognete. Postoje ljudi kojima možete da pričate šta god hoćete. Ja mislim da će oni proći ovaj život bez informisanosti, možda ih to i ne dodiruje. Za sve one koji žele da znaju, trebalo bi da znaju da ne treba da primaju nove lične karte sa brojem 666, koji je vrlo podmuklo ukriven. On će, dakle, biti na elektronskim ličnim kartama utisnut na magnetnoj traci. Pripremaju se, znači, tužbe i peticije protiv ovih novih dokumenata, koji će kod nas izgledati malo drugačije, znači, bar ko će biti na neki način ukriven. Dakle, ne primati nove lične karte sa brojem 3/6, odnosno 666, i ne odbacivati Hrista, ne primati pečat Antihrista koji upravo jeste 666. To je jedno onako veliko upozorenje sa naše strane. Vama hvala što ste bili naš gost. Nastavit ćemo se, da tako kažem, o ovom našem razgovoru, izgleda da nema kraja. Poštovani slušalci, draga braće i sestre, naš gost bio je profesor dr. Svetozar Radišić,